3, 4, sad! Počinje drugi krug takmičenja. Mislim da su gledalci nestrpljivi. Muke mentora. Čoveče, šta će meni ovo alajpuje? Mi smo da baroke, mi smo ovde demoni i čavoli kreteni. Kriteriji nikad žešći. Pevati u kafani u 5 ujutru. I zavijati oži nemoj. Ja bi se na njenom mestu sad onesvestila barem nešto da se desi. Da li ste vi normalni? Sram te bilo. Šta je to? Ona treba da tresne sada, pa da ide kući pa da plače. I zato je to gadno. Zvezde Granda u subotu nakon serije Anđeli u programu Nove BH.